Publika upravo u ovom terminu, subotom negde oko podneva. I zbog toga sam ja za vas pripremila jednu pravu poslasticu, odnosno jedan prilog koji sam ja napravila pre, nećete verovati, 5 godina i koji sam zaista čuvala za specijalne prilike. Nisam želela da ga pustim tek tako u eter, već sam odlučila da sačekam kada za to dođe pravi trenutak. Jedna prava ekskluziva na kanalu televizije Pink, a to je kuća čuvene modne kreatorke, nažalost nije više među živima, Gabriela Coco Chanel. A po čemu je ova reportaža zaista izuzetna? Po tome što je njen dom za javnost, a posebno za snimanje, zatvoren poslednjih 7-8 godina i što je možda svega 2-3 velike svetske ekipe imalo tu šansu da uđe u njen dom i da snimi sve što se tamo nalazi. A naš vodič, mogu slobodno tako reći, kroz dom Coco Chanel bila je moja prijateljica Ljuba Popović, inače jedan od vrhunskih menadžera za prodaju Chanela, kroz New York, Paris, pa sada u Moskvi. Dakle, ekskluzivno na kanalu televizije Pink, a samo za vas u emisiji Biljana za vas, kuća Gabriele Coco Chanel. Danas ulica La Cambon u Parizu, a nekada sirotište. Gabriela Coco Chanel rođena je 1883. godine. Kako je njen otac imao decu sa različitim ženama, a njena majka ubrzo umrla, Gabriela je do svoje 10. 12. godine bila u sirotištu. I onda je krenula da se bavi sa pesmom i sa igrom u pozorištu i negde verovatno imala san ili nešto da postane poznata pevačica ili igračica, plesačica, ali u tome nije ostvarila svoje snove. I u stvari to njeno ime počinje, taj nadimak Coco, iz jedne predstave u pozorištu gde se nešto ponavljalo kokoriko i ostalo je Coco i tako je prozvali su je Coco Chanel. Odlazi iz pozorišta i počinje da živi u svili i kadifi, kao ljubavnica čuvenog aristokrate, uzgajivača konja. Ali koliko god bila okružena bogatstvom, Coco je imala druge vizije. To je ona imala negde u svojim mislima da to neće da traje, jer ona je suviše želela svoju nezavisnost i da bude samostalna i da radi nešto, da se bavi nečim, jer ona stvarno je bogata u svim tim mislima, njem šta ona htela da ostvari sve to. Ona je, kad pogledate sve njene objekte, detalje, ukrase, sve to što se nalazi, vidite da je ona živela mnogo godina unapred, da stvarno je videla neku budućnost i sve to. Od ljubavnika je dobijala najskuplji nakit, koji je potom reprodukovala, a motive koristila i stavljala u kolekcije. Prvi je bio taj Diog Dimitri, od koga je imala ipak neki luksuz što se tiče krzna, toplote i nečega, i onda kad je završila sa njim, od njega je uzela te detalje, negde provela u svojoj kolekciji, onda je od engleskog isto Duka uzela je tweed materijale, što je uklopila, bilo sa sakom, da li je džemper, kašmir ili vuna ili nešto. Uzimala od svojih ljubavnika sakoje i najbolje stvari, detalje, onda je napravila svoje kolekcije od svega toga. Pred smrt 1971. godine Coco Chanel prodaje biznis svom prijatelju Wertheimeru koji ima 2 sina, a koji je potom počeo da razvija brend i otvara prodavnice širom sveta. Bez obzira na modernizaciju, i danas sve prodavnice imaju lak, ogledala i nezaobilazne merdevine. U bilo kom delu sveta da postoji radnja, ona ima taj koncept, te stepenice, pošto njene stepenice jesu taj simbol koje ste snimili ranije u ateljeu ili da je imala modne revije gde je ona imala ceo uvid i pogled u sve šta se dešava u tom ateljeu i to je neki njen simbol. Na prvom spratu u čuvenoj ulici La Cambon nalazi se deo za VIP mušterije i kolekcija visoke mode, a sa vrha stepenica koje vode u njen čaroban svet, Coco je posmatrala ljude za vreme revije. I kao što ste videli, ovde ima sve prostorije osim spavaće sobe, gde ona je zabavljala i ljudi koji su dolazili, njeni gosti na večere i sedeljke i sve, ali tu nikad nije spavala. Poznato je verovatno da ona ima svoj svit, svoju sobu je imala u Hotel Ritzu i samo je prešla ulicu i tamo je spavala, imala je i dan danas postoji to i mnogi ljudi to iznajmljuju da bi tu spavali u tom apartmanu. Foje, ulaz u stan. Primetno je prisustvo kineske umetnosti, ne samo kroz detalje, već stolove, stolice,
Ovo i još mnogi drugi elementi nalaze se svuda u stanu. Ova stolica ima specijalnu priču, pošto je to stolica u kojoj ona provedela svoje slobodno vreme, ili je mnogo udobna kad sednete na nju. Ona je bila nestala, bila ukradena negde posle Drugog svetskog rata. Coco Chanel nije živela ovde u ovom stanu od 44. do 53. pošto je imala neke probleme, imala je nekog ljubavnika Nemca, nekog oficira, i onda su je čak bili uhapsili u hotelu Ritz, kao šta ja znam, kao neki veliki izdajnik i ne znam. Ona je nestala, bila ukradena, i posle, na primjer, 20 godina oni su tu stolicu našli i to su napravljene fenomenalne reklame za parfeme i za visoku modu i sve to. Potom ulazimo u dnevnu sobu u kojoj je provodila najviše vremena. Gde imamo njen sto, gde i dalje stoje njene naočari, papir, gde je pisala, fioke koje još imaju sve njene detalje, njen sat i futrola za naočare i sve. Bavila se, ima puno knjiga, ima puno paravana, njenih simbola koji prate kroz ceo stan. Možete da vidite da li je to žito, da li je to lav, da li su to objekti neki u koje ona je bila jako sujeverna i verovala je u sve to. Mislim, srne i jeleni koji potiču iz 18. veka, koji su došli isto negde iz Kine, luster isto koji su fenomenalni, koji isto su iz 18. veka. Simbol njena sofa, bež sofa koja se pojavljuje u svim buticima, koja je napravljena i usklađena za klijente kad dođu da mogu da sede. Slike dok se družila, vreme kad se družila sa Jean Cocteauom i sa Picassom i sa svim umetnicima koji su ostavili malu uspomenu, mali detalji. Salon za sedenje bio je povezan sa kuhinjom i naravno prepun detalja. U ovoj sobi se obično, na primjer, posle večere ili pre večere se obično sedi, popije piće i onda se ide u trpezariju. A u trpezariji, koja do duše ne liči na ove naše, zabavljala je goste i priređivala je nezaboravne večeri. Metal, kristal, ogledala iz 18. veka. Ovaj sto može da se otvori, da stedne 20 osoba u tom za večeru i sve, samo što ga sklope ovako da ima više prostora. I kao što vidite, opet ima paravane i da su paravani stvarno neki simbol celog stana, gde je ona to sve uklopila i sa lusterima i sa ogledalima i kamene i sve. A danas njeno ime se ne zaboravlja. Karl Lagerfeld vrlo dobro nastavlja njenu viziju, a slede mušterije širom sveta. Mnogo mi se dopala ova Julianne Moore, ona je slatka i baš je bila par puta i nosila naše haljine na Oskaru i sve. Sharon Stone, ona sedi u Ritzu, onda mi njoj treba da odnesemo stvari da bi tamo probala, pošto ona nema vremena da ide u kupovinu. I hajmo posle Coco da čujemo koja je priča obeležila ovu nedelju. Koliko samo ne mladih naučnika, već i muzičara živi u inostranstvu i tamo ima uspešne karijere, a da mi nismo ni svesni da su oni iz Srbije. Jedan od njih je Bojan Dugić, sin istaknutog umetnika Bore Dugića. Bojan je diplomirao na Berklee College u Bostonu, a potom počeo da radi u prestižnom studiju u Njujorku Sound on Sound. Danas je član žirija za dodelu nagrada Grammy, a kroz njegove producentske prste prošli su pesme poput I Wanna Love You, Snoop Dogga, Sweet Escape, Gwen Stefani, a koje su se uostalom i našle na top 10 američke liste. Tu su još i Sting, David Byrne, Destiny Child, Toni Braxton, LL Cool J, 50 Cent i još mnogi drugi. Možda je Coco Chanel bila poslastica za sve dame ili za one koje vole onako neke posebne prefinjene stvari, a sada poslastica jedne za takođe dame i za muškarce koje vole sport, a posebno vaterpolo. Moja koleginica Sanja Počuča razgovarala je ni manje ni više nego sa Vanjom Udovičićem. Vaterpolo div, vodeni ubica dečijeg lica ili kako već sve nazivaju mladog i uspešnog vaterpolistu Vanju Udovičića. O tome bismo mogli do sutra da vam pričamo, ali kao u svakoj do sada rubrici Najmuškarac počinjemo od mesta. Gde je sada Vanja? Trenutno sam u Napolju, igram za italijanski klub Posillipo, već druga godina. Ističe mi ove godine ugovor,
pretpostavljam da će se zadržati u istom gradu, može doći do promjene sredine. Ono što sportistu naravno sad bata najveća nervoza je to kad treba da promeni sredinu, kad treba da se odluči za da li za isto, da li za bolje, da li za gore. Jedna vrsta rizika, jedna vrsta kocke. Ali trenutno je to Napulj, relacija, reprezentacija, Beograd i opet Napulj. Svi sportisti, pa i vaterpolisti u životu moraju mnogih stvari da se odreknu zarad karijere i mnogo propuštaju u godinama kada njihovi vršnjaci haraju kafićima i diskotekama. Naravno, to je možda i jedina mana popularnosti, ali u životu treba ponekad i rizikovati. Dok u sportu... Nama sportistima je zabranjeno rizikovati. Tako smo naučeni od samog starta da je ono što je sigurno uvek najsigurnije i najbezbolnije. Rizik zna da košta mnogo, prvenstveno živaca, da stvori neku glavobolju koja kasnije, posle drugog niza godina kad se vrati, nimalo nije prijatna i onda dolaziš da se zapitaš šta bi bilo kad bi bilo da sam uradio nekako drugačije. Onako stidljivo, ali znatiželjno, pitali smo Vanju za žensku populaciju i pažljivo ga slušali, a verujemo i vi sada. Dobro, treba pocrvenim sada, da dobijem zbog žene. Sigurno da atraktivan sport, sa atraktivnim sportom i rezultatima dolazi naravno naša popularnost. Samim tim mnoge stvari se otvaraju, mnoge mogućnosti. Samim tim i dobiješ naravno jednu određenu grupaciju svojih obožavatelja, da li muškog ili ženskog roda. Žene kao žene. Nekad je izuzetno teško, nekad je vrlo lagano, ali u suštini kompromisi čude. Vanja kaže da je kod žene presudno vaspitanje koje ponese iz kuće, kao držanje, naravno i otmenost. Držanje, vaspitanje, to je prvenstveno. Žena mora da zna kako da se nosi situacijom i kako sebe da nosi. Uopšte ne pričam tu o odevnoj kombinaciji da kažemo sad treba da ima na sebi milione, daleko od toga. Znaju žene, pogotovo u Beogradu, da sa malo ulaganja da to nose izvanredno i da drže do sebe. To je neko vaspitanje, nešto što žena pokazuje svoju jačinu i svoj zadatak, svoj cilj i ono što muškarca naravno uvek privuče za ozbiljne priče, za ozbiljnu komunikaciju, za ozbiljne odnose. I prvenstveno što ja primetim kod žena, to je njen stav. Devojke, nemojte biti sujetne i skinite masku sa lica ukoliko vam padne na pamet da osvajate uspešnog sportistu. Verujte, nije se šalio. To je više igra o sujeti, više igra o mački miša koja je neprestana naravno i toga će uvek biti jer naše glave su lude glave, slobodno mogu da kažem. I niko ne može da misli da zna šta druga osoba misli i u tom trenutku koliko može da manipuliše tom drugom osobom. Tako da igranje toga naravno je zavisno od osoba, zavisno od trenutka, zavisnosti od želja i od ambicije. Uz vrhunskog sportistu definitivno ide požrtvovana žena koja će želeti, ali i znati da se nosi sa njegovom popularnošću, kaže Udovičić. Žene koje su bile sa mnom, ja sam svima njima zahvalan zbog onoga što su pretrpjele sa mnom, što su preživjele. Razne naslove, razne dešavanja, putovanja, pripreme, obaveze, pored toga privatni život. Znači, uopšte nije lagano, pored se jako malo slobodnog vremena, gde mislim da tu glavna ljubomora žene ne prema drugim osobama, već samo prema vremenu koje ona ne provodi sa nama. Verujemo da biste vi, devojke, devojčice pa i žene, što da ne, ovog šarmantnog sportistu i kroz 10 godina volele da gledate u vodi ili van, ali kako on sebe vidi kroz par godina. Vaterpolo karijera traje koliko još 5, 6, 7, 10 godina, može 12, zavisnosti od osobe, ali ne vidim sebe da ću za 10 godina igrati vaterpolo 12. Jer želim da u onome što radim da budem najbolji, da tome istrajem i da kad sam najbolji, da me takvi ljudi zapamti kao najbolji, da ne želim da imam bilo kakvu mrlju. Ne samo u vaterpolu, u svemu što radim i stvarno se trudim u tome da istrajem. I za kraj, Italijanke važe za lepe žene. Vanja je često na relaciji Napulj-Beograd, pa smo ga pitali ko je naj, one tamo ili pak mi ovde. Uvek Beograđanke, naravno.
Ja na svu sreću nisam pušač, ali znam mnoge moje kolege i mnoge poznanike koji godinama pokušavaju da se odviknu od pušenja, ali na bezuspešan način. Nedavno sam pročitala da je u Srbiji, ali i u svetu pre nekoliko meseci počela veoma uspešna psihoterapija odvikavanja od pušenja. Na koji način se ova psihoterapija vrši i koliko je ona u stvari delotvorna, saznaćete u današnjoj emisiji. Britanac Alan Carr je nekada pušio i po 100 cigara dnevno, bezuspešno pokušavajući da ostavi iste. Cigarete izazivaju fizičku, ali i mentalnu zavisnost, mada je fizička zavisnost tipa ne znam šta da radim sa rukama mnogo lakša da se izlači od ove druge. Ono što je veoma opasno, to je ubeđenje koje svaki pušač ima, da mu cigarete pružaju oslonac i zadovoljstvo, da mu pomažu da se koncentriše, da uklanjaju stres, da mu pomažu da savlada dosadu, međutim ništa od toga se zapravo ne dešava. Cigarete ne samo da ne umanjuju stres, već ga i povećavaju, dok nivo koncentracije umesto, kako mislimo, raste, značajno opada. Dakle, metoda Alana Carra se ne zasniva na lošim stranama pušenja. Svaki pušač zna da su cigarete jako opasne, svaki pušač zna da može da oboli, da cigarete predstavljaju veliki finansijski trošak i da jednostavno predstavljaju ropstvo. Naša metoda se ne bazira na tome. To zna svaki pušač, pa uprkos tome nastavlja da puši. Naša metoda se bazira na otklanjanju takozvanih prividnih prednosti pušenja. Prava je istina da svako može da ostavi pušenje lako, odmah i zauvek, bez snage volje, bez muka u periodu apstinencije, bez gojenja, što je jako važno, bez gojenja, a da pritom uživa u celom procesu i da mu nikada više ne padne na pamet da zapali. Sama psihoterapija traje samo 5 sati, odnosno 1 dan, a mogu da učestvuju samo 10 do 15 osoba. Reč je o kognitivnoj terapiji, to jest o promeni ponašanja klijenta putem reči, putem saznavanja nekih činjenica koje pušači do sad nisu znali. Ukoliko neko ne uspe da se u toku te prve terapije oslobodi cigareta, predviđene su još 2 dodatne 2,5-časovne terapije. Za najmanji broj ljudi koji ne uspiju ni tada da se oslobode pušenja, predviđen je povratak novca. Dakle, postoji garancija povraćaja novca za sve one koji ne uspeju. Od 1983. godine do danas postoji 76 centara za oslobađanje od pušenja i preko 10 miliona sada bivših nepušača, mada se njih 55% nikada više nije vratilo ovom poroku. Sir Anthony Hopkins, Sir Richard Branson, čuvena vojiteljka Oprah Winfrey, čuveni fudbaler muški svet će sigurno prepoznati Jean-Luc Vialija. Još dosta poznatih ljudi. U časopisu Stil koji izlazi svakog ponedeljka videli ste gospođu Milanku Nikolić koja je bila naše lice sa naslovnice pre nekoliko nedelja. Zaista pravi veliki editorijal očekuje nas sledeće nedelje. Međutim, pošto mi uvek idemo jednu nedelju napred, hajde sada da vidimo koje je ove nedelje bilo naše lice sa naslovnice i zašto da ne, možda baš buduća zvezda. Ivana Simić je zaista bila uporna, svaka čast. Poslala je nekoliko mailova i stalno komunicirala sa mnom, ali jedino tako može da se uspe. Pa mislim da bih htjela da izgleda totalno drugačije, znači da mi napravi neke lokne ili neku frizuru, disco stilu 80-ih, tako nešto na taj fazon. Sada bi voljela da ima lokne jer nikada ništa slično nije radila. Tanja je skoro radila pramenove, pramenovi su lepi, lepa boja. Što se tiče boja ništa nećemo menjati, nema potrebe, samo bismo nešto pokvarili. Skratit ćemo krajeve koji su malo procvetali, izoblikovat ćemo frizuru i nešto ćemo raditi sa šiškama. Tanja je izrazila želju da nešto sa šiškama promenimo. Znači, to će biti kod nje promena i na kraju ćemo kosu isfenirati na povrđavu. Ona voli bujnu kosu, voli da kosa dobije na težini. To će biti dobro. Devojke u salon dođe oko 10 časova da bi do 2 popodne bile gotove, a potom se čitava ekipa seli na drugu lokaciju da ih čekaju šminkirka Bojana, Saška i Edi. One ni ne slute šta ih u stvari čeka. Odlučila sam da joj istakne više usta nego oči, zato što joj šešir pravi sjenu na očima. Pa smo onda stavili akcenat na usta, lice je bledo zbog crvenog karmina sa malo blagog rumenila. Naravno, Saška i Bojana su se konsultovale u vezi sa šminkom,
A pre toga je Saška odlučila da malo odstupi od Tanjinog svakodnevnog oblačenja, koje obično čine džemper, sako, pantalone ili suknja. Ja sam odlučila da nju potpuno od drugu krajnosti napravim ovako malo opušteniju, ovako malo otkačeniju. Obukla sam je tu belu haljinicu, kao što vidite, stavili crvenu satansku tračicu da to malo izgleda malo bolje, malo pomerenije, po znacima navoda, da ne izgleda jednostavno. I stavili smo ove šešire što mi mnogo lepo stoji. Kao što vidite, sve to zajedno se super uklopilo i neki stil, ja ne znam kako bi ga nazvala, ali fino izgleda. A kada smo odabrali nekoliko odevnih kombinacija, naravno kod Saške nema promašaja, Tanja je bila spremna za fotografisanje. Super šminka, frizura, styling i naravno majstor svog zanata Edi. Od njega sve zavisi. Tanja nije imala tremu, samo nije odjednom znala šta treba da radi, ali se super snašla, ima harizmu i dobro izgleda na fotografijama. Mislim da može da se bavi nekim poslom koji je vezan za medije. Da li zaista ima potrebe za obradom u Photoshopu? Ipak, hajde da vidimo šta kaže Zorica. Evo, po prvi put moram priznati da nisam imala apsolutno ništa da radim u Photoshopu što se ove devojke tiče. Mislim, uvijek postoje te neke minimalne korekcije kad je osvetljenje u pitanju, kontrasti, boje i tako dalje. I uvek ima se skine po neka sitnica, pošto fotoaparat izvlači bukvalno svaku tačkicu koja se vidi na licu, čak i da je to neki višak šminke. Kod Tanje ništa nije rađeno, znači devojka ima fenomenalno lice, fenomenalnu kožu, retko se ovako desi. Jedino malo tako bore ispod očiju, ali minimalno. I malo kapilari koji su popucali u obeonjačama što se vide i to je to. Znači, mala neka minimalna korekcija nosa, ali zaista fenomenalno. Da li ste se nekada zapitali kakve sve to tajne kriju ženski jastuci? Pa, jedan deo odgovora na ovo pitanje dobit ćete upravo danas, budući da sam razgovarala sa našom književnicom Anabelom Basalom, koja je upravo pre nekoliko dana izdala 4. knjigu Tajna ženskog jastuka. Oženjen muškarac nikada neće saznati šta bi rekao jastuk njegove supruge kada bi kojim čudom mogao da progovori. A isto tako oni ne slute da ne udete žene česnu, da ostanu i sledeće jutro pored njega i napokon se udaju. To su dve prijateljice koje su jako dugo godina bile najbolje prijateljice, međutim, naravno, jedna njih se udala, druga je nastavila da živi onim tempom aktivnim i onda, pošto shvataju da im prijateljstvo dolazi u krizu, oni odlučuju da jedna drugoj pišu dnevnik godinu dana kao neku vrstu ispovesti, da ga onda razmene i da vide da li mogu da poprave prijateljstvo. I onda sve to kreće tako divno i krasno, one su, svaka hvali svoj život, daje savete onoj drugoj i tako dalje, međutim, naravno, vremenom se sve to obrće i onda se pokazuje koliko, eto, jedna i druga nisu baš toliko srećne u svom životu, koliko njihovo prijateljstvo jednostavno ne može da opstane, zato što prosto kao da jedna udata i neudata žena ne mogu jednu drugu da shvate. U toj silnoj potrazi za jednim te istim, one se sudaraju, još pogotovo što sam ja to malo iskomplikovala, naravno, ako španska serija da pišem, ova slobodna počinje da se zabavlja s jednim oženjenim, ne može da kažete svoje prijateljici, plašit će se da će ova da je osudi, jer ova opet sumnja u svoj brak, u vernost svog muža i tako dalje. Tako da se ja to prilično iskomplikovala, ali na kraju je prilično jasno kakve smo mi žene. Od muškaraca je, smatra Anabela, mnogo lakše izvući tajne nego od žena. Ženske tajne su, po njenom mišljenju, strašnije i čitav svet bi mogao da se sruši kada bi se one saznale. A ne kaže se za džabe da je muškarac da je najslabiji kad je god. Tako da sam sigurna da na jastuku jednostavno muškarca možemo da iskopamo i najveće tajne. Pa mislim, znamo zašto se ženska špionaža uglavnom bazira na tome da se neki muškarac odvede u krevet i tako se saznaju njegove tajne. Dok muško već mora da bude komplikovanije da bi žena nešto izvukla. Ipak, kažu one iskusne dame, muškarcima nikada ne treba verovati kada vam za vreme seksa kažu volim te. Ima jedna lepa rečenica, ja sam to naučila kad sam bila jako mala, pa mi nije bila sad jasna, pa naravno kad sam počela da volim, sam shvatila, kaže, nemojte da verujete muškarcu kada vam sa osmehom u očima kaže volim te, nego kada vam sa suzama u očima, kad vas sa suzama u očima pita da li me voliš. Tako da to zaista tu ima neke velike istine. Moram se pohvaliti da uopšte nisam loša domaćica, stoga i danas u emisiji pripremam doduše nešto laganije za vas, a to je supa sa povrćem, ali sa shiitake pečurkom. Gospođa Snežana Jandrelić i ja kuvamo za vas. Danas kuvamo jednu fenomenalnu supu, jednu zdravu supu.
u kojoj, pored domaćih sastojaka, znači korenastog povrća, to će biti šargarepa, to će biti bela rotkva, to će biti praziluk. Od povrća koristit ćemo jednu pečurku. Mnogi su verovatno čuli, čitali pečurka o kojoj se mnogo i u svetu priča i kod nas se takođe gaji, takozvana shiitake pečurka. Ovo je inače sušena, dehidrirana, potopljena. Ona sada stoji, ona je već sada omekšala, stoji nekih 20 minuta pre ove pripreme. Znači, to je jedna supa sa shiitake pečurkom, korenastim povrćem, testeninom. Ovo je pirinčana testenina. Vreme je posta, to koristimo pirinčanu testeninu. Ali ono što je i jedno parče vakame alge, da bi naša supa bila izuzetno jedan kvalitetan obrok pun minerala. Svaka ova namirnica jeste takva, ali ova je stvarno čudesna. Antikancerogena, antivirusna, dizač imunosistema, jako je dobro za čišćenje krvnih sudova protiv lošeg holesterola. Izvanredna je za snižavanje hipertenzije visokog krvnog pritiska. Znači, ljudi koji imaju tih problema mogli bi češće da je konzumiraju. Oni koji nemaju problema mogu preventivno da je konzumiraju ponekad. Mi ćemo, pošto je hladnije vreme, da dinstamo našu supicu. Ali kako ćemo dinstati? Znači, četkica, podmažemo dno. Nema nekog neviđenog sipanja ulja i mašćenja. Znači, nepotrebno je sipati velike količine. I kako prvo, šta stavljamo prvo? Prvo stavljamo, znači, praziluk, beli deo. Onda stavljamo šargarepicu na jednu stranu. Dajkon. Stavit ćemo samo jedan prstohvat soli, pošto ćemo pred sam kraj, toliko, da bi so izvukla slast iz povrća, ćemo staviti organski soja sos. Ova supa će biti napravljena sa organskim soja sosom. I ono što bi isto htjela da kažem je da se uvek soja sos koristi termički obrađen. Nije ga dobro koristiti sirovog jer može malo da izazove nekih digestivnih smetnji. Nežno niz samu ivicu. I sada dodajemo onu vodicu u kojoj je bila potopljena shiitake pečurka. Evo je. Tu su njeni minerali. I dodajemo parče vakame alge. Ova alga može da se iseče. I sada pustimo, zatvaramo, ne diramo više, neka provri. Sad dodajemo rezance pirinčane, ali se jako kratko kuvaju. Znači, rekli smo pred sam kraj dodajemo soja sos. A kada govorimo o ljubavnim romansama, onda svakako znate da je priloge za vas pripremila Sanja Počuča i danas će vas uvesti u jednu zaista sjajnu priču, pomalo neobičnu, budući da su njeni akteri političarka Margit Savović i njen životni saputnik Dragan. Oštra na jeziku, u karijeri, ali i privatno, Margit Savović, bivša ministarka između ostalog, danas je najsrećnija žena, jer je već 4 godine i dalje u srećnoj vezi sa verenikom Draganom. Njihova ljubavna priča je kao dobro osmišljen i režiran film, kaže Margit, a počinje sasvim slučajno u jednom frizerskom salonu u Novom Sadu. Jednog decembarskog dana, to je bilo tačno 10. decembra pre 4 godine, ja sam također došla u salon i veoma sam žurila jer morala sam posle da se vratim u Beograd da živim. I kako sam ušla, vidim jedan gospodin, veoma dopadljiv. Ja sam procenila možda i mlađi od mene. Sedi i čita novine, čeka svoj red. I onda sam ga ja lepo zamolila da li bi mi dopustio da ja dođem pre njega na red jer jako žurim. I naravno onda on pristao.
i ja ga posmatrala tako sve vrijeme dok sam sedela u stolici, a on čitao novine, nije pokazao neko interesovanje. Onda sledi razrada. Njihov zajednički frizer, sada prijatelj, pozvao ih je na modnu reviju gde su ostali do kasno, a Margit i Dragan razmenili brojeve telefona. Kao i svaka žena, nestrpljivo je očekivala Draganov poziv kojeg nije bilo 2 dana, pa ga kao svaka hrabra i odlučna žena ona nazvala. Tako je sve u stvari i počelo. Imao je dugačku kosu i to talasastu. Znači ja zaista ne volim muškarce koji izgledaju kao žene, ali on je i sa tom dugom kosom izgledao veoma muževno. Dakle, zaista mogu da potvrdim da taj fizički, znači ta spoljašnjost koja mene privukla na prvi pogled i te večeri smo mi i razgovarali i primetila sam da veoma duhovit, mi smo se mnogo smejali te večeri i nisam pogrešila i uopšte u izboru i mislim da ta spoljašnjost znači, nije bila jedna prazna osobina. Nisam imao nikakvih ambicija da zavodim jednu uspešnu ženu znači, koja je ostvarena i po pitanju braka, porodice, političkog uspeha, naučnog rada. To je jedan veliki izazov jer znači, imate ispred sebe ženu koja je toliko moćna i koja već sve zna. Vi morate biti znači, pravi majstor da biste mogli da je animirate. Iako je ranije nije simpatisao dok je gledao ili slušao na televiziji, danas nam Dragan otkriva njenu drugu stranu ličnosti. Shvatio sam da je to žena koja iza te neke svoje spoljne slike u stvari predstavlja jednu vrlo osjetljivu, vrlo ranjivu, znači ženu koja traži mnogo pažnje, koja želi da ima pa ravnopravnog, ako ne i malo jačeg partnera koji bi je podržavao i koji bi joj pomogao u nekim njenim nastojanjima. Jer Margit želi samo vrh, to je definitivno. Znači ona se ceo život bori, počeo od dolaska na studije u Jugoslaviju, borbe na fakultetu, magistarske diplome, doktorske diplome, sam vrh u politici, znači ministar biti, znači samo vrh. Mislim da je dovoljno lako i dovoljno dobro ukoliko se jednostavno potrudite i shvatite da svako ima pravo na svoj izbor. I mislim da partneru treba pomoći svakog momenta ako želi da napravi korak napred, pomoći mu da uradi taj korak, a ne sputavati ga pa da to bude korak nazad. Da dogovor kuću gradi još jednom su potvrdili Margit i Dragan. Svaki dogovor koji smo i u najsitnijim stvarima uspostavili, Dragan je uvek ispoštovao. Dakle, uvek je na vrijeme zvao, uvek je došao kad je obećao. Ako je bio sprečen, uvek javio, objasnio zašto ne može. Dakle, ja skoro ne mogu da verujem jer veoma sam stroga, prvenstveno naravno prema sebi, ali i prema drugima. Naravno, ja sam pedagog i veoma imam visoke principe i moralne stavove, ali kod Dragana nisam mogla ništa da nađem što ne bi podnosila. Ah, ta mala sitna iznenađenja koje nam život znače. Nijedan dan nam nije isti, znači svaki dan imamo ili neko malo iznenađenje ili neke male radosti. Znači, o svakom danu bismo mogli pričati kao o drugom danu. Nemamo 2 ista dana. Naša veza zaista, obzirom da nismo venčani, ali dakle, nema nikakvih smetnji za našu vezu. Nažalost, on je doživio jednu veliku tragediju da mu je žena mlada umrela i on je ostao sa 2 dece udovac. Ali ja sam uspostavila kontakt sa njegovom decom i sa te strane sve je u redu. Što se tiče toga da koliko je on pažljiv, ja zaista mogu samo da kažem da možda imala sam, da tako kažem, dosta iskustva, ali nikad nisam doživjela toliko pažnje, pa čak što ja sam inače razvedena žena i u prvom braku nisam imala toliko prijatnih iznenađenja koliko imam sa Draganom. Ono najlepši me je od tih iznenađenja, recimo da Dragan je za moj prošli rođendan pripremio mi moju omiljenu tortu, Doboš tortu. Mislim da je Margit pala na picu koju sam ja napravio za rođendan
bili smo u našem velikom raju, kako to ona kaže, u našoj kući. I ona kaže da je to prvi put u životu da je njoj muškarac servirao večer. A kada žele da se osame ili da pobegnu od problema i spoljašnjih uticaja, beže u svoj mali ili kako to vole da kažu veliki raj, odnosno kuću ili stan. Kada sam pitala Sašku šta će biti aktualno ovog proleća, odnosno leta, ona je rekla otprilike ovo što se nalazi na tebi, a to su uglavnom jake boje, fluorescentne čarape. Hajde stoga da vidimo šta ona pripremila ove nedelje za nas u rubrici naravno obucite se jeftino. Da vas podsjetim, mi izaberemo jedan jeftiniji komad, a potom Saška sve to izmiksuje sa stvarima koji se nalaze u njenom ormaru, a pretpostavljam da i vi to takođe imate. Evo, izabrali smo za vas jednu večernu haljinu koja košta, verovali ne, 1000 dinara. Kao što vidite, zbog ovog štrasa ne bi mogli da je nosite preko dana, ali ću vam ja sad uz nekoliko korisnih savjeta i nekoliko kombinacija pokazati kako biste mogli da je koristite i preko dana. Kao što vidite, u ovoj kombinaciji smo obukli prsluk, tako da je haljina dobila već drugi izgled. Isto ovu kombinaciju možete koristiti takođe za večer, a možete i preko dana hodati, naravno ako obučete neku majicu ispod toga. Crni prsluk pretpostavljam da ima svako vas. Ukoliko nemate, niste ga nabavili prošle ove sezone, mada je bio izuzetno popularan, vi možete i u nekoj drugoj boji, možete i Texas pak prsluk i kakav god imate kući. Okir boja, ta boja je generalno vrlo fleksibilna, tako da bi išla i uz ljubičastu i još dosta boja, možda čak i crvenu boju, zašto da ne. Dole imamo ovako jedne interesantne čarape koje su crne i malo svetlije od ove haljine. Vi možete crne, možete opet kažem ljubičaste boje kako vam odgovara u ostalom, kako volite da nosite i naravno dole crne. U ovoj kombinaciji, kao što vidite, potpuno smo promenili stil. Sada se haljina vidi samo donji deo, preko smo obukli ovaj zeleni džemper, ko zeleno i okirova boja idu sjajno kao što vidite i preko smo obukli i ovaj, da ga nazovem sako, jedan karirani ovako sa dosta boja. Kao što vidite, to se sve savršeno uklopilo, malo slojevite garderobe još ne izmaklo ove sezone i dole zelene čarapice i brown čizmice. Vi isto tako, ukoliko nemate te boje, možete eksperimentisati i usudite se zapravo da eksperimentišete sa bojama. To uvek može da ispadne sjajno i retko kad možete da pogrešite, a u svakom slučaju ako pogrešite jednom, drugi put ćete uraditi kako treba. Dole, kao što vidite, neutralne obuće, samo je jako bitno da ne nabacate previše boje. To mogu da budu 3-4 boje ukoliko su ovako, kao što vidite, samo da budu ovako zagasitije i da se lepo ukombinuju. Kao što vidite, u ovoj trećoj kombinaciji smo stavili jednu, da kažem, običnu varijantu. Pretpostavljam da svaka od vas ima Texas jaknu običnu. Isto tako možete i obući na ovu haljinicu, naravno zakopčati ili otkopčati kako vam odgovara. Tu možete staviti neki interesantan kaiš ukoliko vi nemate ovakav model jaknice i da produčete kaiš, onda vi možete preko te jaknice koju imate samo da bude malo duža, da ne bude kratka, ali onda bi izgledalo potpuno besmisleno. Stavite neki ovako interesantan brošić ili pak ako nemate brošić staviti neki nakit koji će biti ovako neke boje kao kaljenica ili zlatne boje pa da malo tu poveže to. Dole neke interesantne čarapice ovako s nekim radom koje recimo mogu da budu boje cigle, a s obzirom da ova kombinacija je dosta smirena, Texas i okir, vi dole možete i neke jače boje ili neke slabije, na kraju krajeva kako vi volite, kako vam odgovara i šta imate da uklopite uz to ostale detalje. Isto tako obuću možete ovako neku interesantnu šarenu ili pak možete tako kako vi imate, zavisno od toga šta imate, vi uklopite kako vam odgovara. Jel znate šta smo odlučili pre otprilike nekoliko nedelja? Da umesto 3 fitness kandidatkinje ovog puta izaberemo 2 koje će dobiti trenera na 3 meseca, ali i jednog muškarca koji će u naredna 3 meseca vežbati sa trenerom Vladom, imati mogućnost, ukoliko naravno bude redovan i revnosan, da svoje telo onako nabilduje baš kako se kaže muški. Mi smo izabrali devojke u najužem krugu i one su pre 10-ak dana otišle do teretane i razgovarale sa trenerima. Pa hajde da vidite koje su to devojke, ali izabrat ćemo samo 2. Četvrtak, 22. februar. Pre otprilike 10 dana izabrali smo kandidatkinje iz Beograda koje su ušle u najuži krug. Ali kako bismo zaista bili sigurni da one to žele, a da to nije samo trenutni hir, imale su razgovor sa trenerima Vladom i Mićom. Da li su nekade trenirale ili imale neke povrede? Samo su neka od pitanja. Da smršam, naravno, jer sam se bavila time 4 godine. Sad mi treba neko ko će dušu da mi uzme, jer drugačije ne mogu da skinem. Znači, pokušavala sam, nije uspelo, sad se nadam da će neko od ovih momaka to da uspe.
Uglavnom su sve bile složne u jednom. Žele da vežbanje postane sastavni deo njihovih života, ali im je potreban neko ko će biti tu uz njih kako bi im pomogao u istom. Ja uopšte ne odlučujem o tome, mislim, za poslednjih 10 godina, otprilike koliko sam u Beogradu, mislim 7 godina, stvarno se uopšte nisam bavila nikakvom fizičkom mašinošću i mislim da mi je sad to potrebno, da bih nekako izgubila jedno 5 kilograma koje sam nabacila, da tako kažem, za ovo vreme i želim jednostavno da se zategnem. Što se vežbanja tiče, ne vodim računa uopšte, ne stižem, u stvari nemam motiv neki pretaran i mislim me je potrebno neko da me tera i da kaže da znam ja da sutra moram da odem i znači i preko sutra i nakon sutra i da znam da će neko da vodi računa o meni, da me kontroliše. A što se zdravog nekog klope tiče, to pokušavam znači maksimalno zdravo da se hranim, dakle da ne jedem brzo hranu i ostalo, da jedem voće maksimalno količina vode. Ipak, Mića i Vlada moraju da se odluče samo za 2 devojke. Ja sam 7-8 godina aktivno trenirala košarku i dok je to trajalo, pa nisam imala nekih većih problema. Uvek se višak kilograma mogao skinuti, a tad sam bila u dobroj formi, tako da je onaj možda višak si nije toliko očitavao na mom telu. Kako sam prestala da se bavim košarkom i nekako da radim neke druge stvari, onda sam se malo sedela, onda sam počela da se spremam klopu, onda je to bilo već znak da se kilogrami nagomilavaju. Tako da baš se odavno nisam bavila aktivno nekom fizičkom aktivnošću. Odigram ja ponekad košarku, to su neke vežbice, trčanjem stepenice, ali ništa u kontinuitetu. Ok, čuli smo devojke, čuli su ih i Vlada i Mića, ali njihova reč je poslednja. Koje će biti odabrane, čućemo sledeće subote. I naravno, ovu emisiju ćemo začiniti sa muško-ženskim odnosima, gospodin Savo Bojević, seksolog. Mogu da vam kažem da je normalno da u doba puberteta, tad mi tražimo sebe. Čovjek traži sebe u svemu, traži sebe u sportu, koji sportu najviše odgovara, traži sebe u muzici i tako dalje, umetnosti. I u seksu traži sebe, u tom traženju sebe, a i u tom jakom nagonu u mladosti. On može da dođe u situaciju da zagrli, da poljubi druga, da se oduševi sa njime, pa možda i da počne da razmišlja na tu temu. I kasnije, kad sazri, on se povuče, on se toga radi i on ne želi da dozvoli da ga bilo ko sa te strane i u tom smislu prihvati kao homoseksualca, bez obzira da li je pozitivan ili negativan homoseksualac. Ako čovjek dođe u situaciju da ostane u tom delu seksualne komunikacije, da bude sa muškarcima, onda on ostaje vezan za homoseksualne aktivnosti. I na kraju moram da kažem da postoji jedna prirodna pojava koja objašnjava homoseksualizam. To je, postoje kod vas, kod žena, vi imate 46XX hromozoma. Muškarci imaju 46, u svakoj ćeliji, 46XY hromozoma. Onaj kraći krak Y hromozoma može često puta da se slomi, da nastrada, baš kad dolazi do određivanja pola, i onda to može da bude razlog naginjanju ka istom polu, ka homoseksualizmu. I to ne možete da osudite kod nekoga što je stanje takvo. Međutim, kod drugih mladića je situacija takva da oni jednostavno sticajem okolnosti ili u svome razvoju, oni su vezali svoje emocije za isti pol. I došli smo do kraja ove emisije. Mi se vidimo otprilike za nekih 7 dana, a mogu vam samo reći, bit će tu još zaista pravih muškaraca u narednim nedeljama, na primer Aleksandar Ćirić, i neću vam sve otkrivati. Vidimo se za tačno 7 dana u istom terminu. Doviđenja.